Готвачът Марио je fiktivni lik od TV serijete Prespav. Za razliku od toa, svi te recepti podgotveni ovde se realni i preporačani od restoran Equilibrium. Bok, kuharice i kuhare, tu smo opet vokujnata na Mario, kada što se slučuva magijata na sozdavanje to na dobrite ukusi. A u to će mi pomoći mojta knjiga Volšebnite vkusovi na Equilibrium. Pa da vidimo što ćemo danas. Evo, ovo ćemo. Svi znamo ono lepa jela, lepo golj. Pa danas imam iznenađenje. Lepo jelo koje je ukusno i instagrambilno. To sam ja izmislio. A znači da sobirate puno lajkovite na Instagramu. Ali prvo nam trebaju pripreme. Eto tako, sad smo spremni, a vi već pretpostavljate šta ćemo kuhati. Ne. Nije to nikakvo tavčeto na gravčeto, već Cezar salatat. Naravno da za Cezar salatate treba će nam jedan Gaj Julije Cezar. Šalim se. Ali dosta je istorije, da vidimo sada što nam treba. Normalno, treba nam pileškoto meso koje će go pripremiti na jedan vrlo posebni način. Ondak, treba nam marula ili kineskata zelka, slaninkata od kojih ćemo napraviti čips, parmezanot isto za čips i hleb od sončogled. Uz to jedan mali bonus. Napravit ćemo poseban Cezar sos. U sosu stavljamo majonez, naravno iz vitaminke, Vitanes, omiljeni Cezarov majonez. Onda dodamo malo inčune, malo parmezana, ali nemojte previše da ne bi bilo preslano. Malo bijelog luka i na kraju senf. I onda sve to lijepo blendiramo. A dok traje ovo, ja ću vam otkriti moju najveću tajnu. Eto tako, i otad ne pijem kozje mleko. Tako je meni lakše. A imamo i super sos. Sada idemo na ono glavno to, pileškoto. Pileškoto trebamo izrezati sitno, da od pileškoto uradimo male loptice ili mali rezanci. Kad to uradimo, svaka od tih loptica ili tih rezanca valjamo u vodata, onda u brašnoto i lijepo to stavimo u tavčeto da se prži. Lako je napraviti ovu vodu. Samo u nju dodajte malo soli, bibera i suhi začin za ukus i onda pileškoto poprimi sve, kao spužva. Slaninata treba da bude isečkana tanko da lepci. Evo ovako. A sad napravit ćemo čips od parmezana, a to je pravi spektakl. I kaj imamo sad? Imamo Cezar sosot, imamo pileškoto koje smo pržili u tavčeto, imamo još čips od parmezana, slanine i imamo ovaj hleb od sončogleda koji smo mi pre toga dehidrirali. Ali ako vi hoćete, možete staviti i one male hlebne kockice, poznatije kao kubete.
Aktiviraj se so Aktiv. Bomboni so vitamin C i guarana za povеќе енергија. Od Vitaminka. Prvo uzmeme marulata i ja postavuvame ovako na jedna tacna. Onda prosućemo pileškite loptici ili rezanci kako god želite. Onda na to ovu piletinu lepo stavljamo umak da se sve to lijepo razlije. I na kraju dekoriramo sa čipsot od parmezanot i sa čipsot od slaninata. I svakako da ne zaboravimo hleb od sončogleda koji smo pre toga ispekli. Koji ćemo ga staviti, evo, ovako. I to je to. Vidite samo kako divno ovo izgleda. Pa da ti je žao ga pojesti. Za Cezar salatata vi je potrebno 150 grama pileški odstek, nekoliko listovite marulata ili kineska tazelka, nekoliko parčinja slaninkata, 20 grama parmezan, lepo cončoglet ili kubeti, nekoliko talažici vitanes, inčuni po ukus, jedno češne luk, malhutska sejf i sol, biber i suv začin po želba. A ako patite od migrena kao frau Ula, ne morate kuhati, naručite si u ekvilibriju. Nešto mnogo ubavo mirisa ovde, Mario. Cezar salata vrlo je ukusna. Može da probam? Ajde. Da. Čekaj. Što bi rekao Cezar, dojdo, vidov i zed. Vidimo se u sledećoj epizoda sa još novih i ukusnih jela. Mnogo je dobro. Mnogo. Odlično.